Šone Pančiću. Bodovi su osvojeni u jednoj teškoj pravo derbi utakmici. Velika radost vaših rukometašica, zaslužile su ovo. Pa ja lakano sada prvi, možda nekako to imitiram. Igraju Piroćanke protiv neke ekipe iz Niša. Vidite, ovaj crni krst je napravljen pre 3 godine 4. Sve su dovedeni igrači sa strane koje se biraju tamo i koje normalno zaradili. Tamo je Pešić, naša Aleksandra otišla, ali je vidio da je međuski odnosi nisu dobri što će tamo nikoli nije problema. Sve je u redu, evo deca su bile dobro i to je jako su bile 3 povređene. Odrugle su koliko su mogle, ja sam zadovoljan i hvala publici, ovo što nas je ovako bodrilo i dobili smo 2 boda. Koji su nam potrebni, eto, da bi bili u toj prvoj ligi?